principi ekonomske politike nisu nikakva viša matematika, nisu nikakvo posvećeno znanje koje ima grupa tih nekih posebnih znalaca, ekonomista koji imaju neke svoje složene matematičke modele, pa će oni da izračunaju šta je bolje. To su vrlo zdravorazumski principi. Sreća sa liberalizmom, ekonomskim kao i svakim drugim, i što je u skladu sa zdravim razumom. U našoj javnosti se poslednjih nekoliko godina kao jedno spasonosno rešenje za sve ekonomske probleme Srbije često govori o takozvanom irskom modelu ekonomskog razvoja. Kao što možda znate, Republika Irska je jedna od zemalja Evropske unije koja je zabeležila najviše stope ekonomskog rasta u poslednjih 15 ili 20 godina, toliko da se u krugovima ekonomista često govori o svojevrsnom irskom ekonomskom čudu. Smanjenje državne potrošnje radikalno. To je bilo jedna od prvih mera koju su oni morali da urade, i to odmah da kažem ne iz ideoloških razloga, zato što su nekakvi zli neoliberali ili konzervativci zaseli na vlast, već prosto iz toga što je stepen državne potrošnje bio neizdrživ zapravo. Bio je izbor ili radikalno kresati državnu potrošnju koja je bila preko 50%, preko polovine bruto domaćeg proizvoda je trošila država, ili ići u one mehanizme koje su nama svima dobro poznati, inflacija, zaduživanje, budžetski deficit i tako dalje. Irska vlada je napravila pametan izbor. Radikalno smanjenje državne potrošnje samo tokom prve godine reformi, 87. godine, izdaci za zdravstvo su smanjeni 7%, izdaci za vojsku 6%, infrastrukturu 7%, infrastrukturu 11%, poljoprivredu 16%. Sad zamislite analognu situaciju u Srbiji ili drugde. Dakle, to je jedan težak zadatak koji stoji pred bilo kojom istinski reformskom vladom. Bruto domaći proizvod je u toku 4 godine, samo tokom mandata prve reformske vlade, smanjen sa polovine GDP-a na 33% GDP-a. Dakle, to je manja državna potrošnja nego u Sjedinjenim Američkim Državama, koje važe za nekakvu ultraliberalnu zemlju, zemlju u kojoj su principi tržišne privrede u najvećoj mogućoj meri važe. Šta je sledeća mera? Zamrzavanje plata u javnom sektoru. Sindikati i svi drugi nosioci, da kažem, partneri u tom nekakvom javnom dijalogu, oni od kojih je zavisila primjena ove politike, su bili dovoljno mudri i dovoljno nekakvog državničkog nerva su u sebi imali da shvate da je za Republiku Irsku bolje jedno kratkotrajno ili srednjoročno žrtvovanje, smanjenje ili zamrzavanje plata, da bi onda posle određenog perioda vremena, kada privredni rast donese veće bogatstvo, imalo šta i da se deli. Ja sad vas pitam, kakve su šanse, ako gledate programe i postupke većine političkih stranaka u Srbiji, da se išta slično u našoj zemlji primeni? Evo, danas vlada Republike Srbije odlučuje o povećanju plata zaposlenih u javnom sektoru. U situaciji kada imamo jedan vrlo nestabilan ekonomski ambijent, kada su prognoze ekonomskog rasta prevashodno zbog političkih razloga vrlo tanke i vrlo sumorne, za naredni period oni povećavaju državnu potrošnju. Smanjenje poslovne regulative. Irska je bila jedna preregulisana država. Mi smo ovde čuli dosta u izlaganjima kolega o značaju deregulacije, o značaju oslobađanja preduzetničke inicijative zapravo. To nije ništa novo zapravo. Ta ideja je vrlo stara, isprobana u praksi. Prvi put je jedan poznati preduzetnik Lažandr u još monarhističkoj Francuskoj u 17. veku, kada ih je kraljev savjetnik za ekonomska pitanja, ministar Colbert, sazvao najveće preduzetnike Francuske i pitao ih šta može vlada da učini za vas. A on je rekao antologijsku rečenicu koja će posle postati često korišćena i ponavljena, rekao je laissez nous faire, pustite nas na miru, pustite nas da radimo. Dakle, deregulacija privrede je kritično važna stvar koja je u Republici Irskoj urađena. Drastično smanjenje poreza. Irska je bila zemlja sa visoko progresivnim porezima. Maksimalne poreske stope na korporativnu dobit su bile preko 65-66%. Praktično svi porezi, a najviše upravo taj porez na korporativnu dobit su smanjivani postupno. Da bi danas, kao što vidite na ovom grafikonu, ta stopa u Republici Irskoj bila 10, a pogledajte kakve su stope u nekoliko drugih velikih evropskih zemalja. Mislim da ovaj grafikon govori rečitije od 1000 reči i da pokazuje jedan možda od ključnih elemenata zašto je Republika Irska na ekonomskim granama na kojima je sada, a zašto je privredni rast tako stagnantan i nedovoljan u ovim drugim zemljama.
Pored toga što vi znate da su naše vrednosti i vrednosti Evropske unije, da li iko ima pravo da kaže našim privrednicima zadovoljite se s ovim malim plavim, to je vaše, a ovo sve ostalo vam ne damo? Da li neko ima pravo da brani da naša privreda izađe na ovakvo tržište kao na nacionalno? Da li neko ima pravo da brani našim ljudima ako žele tamo da rade, da idu i da rade kao u svojoj državi? Pa naša cela privreda da ode, sve naše fabrike, svi naši ljudi, da počnu da rade u Evropskoj uniji, da izvoze samo Uniju, Unija to ne bi ni primetila, a nama bi značilo sve. Ja mislim da mi druge kuće nemamo i da ovo najbolje pokazuje gde smo i šta smo. Naravno, imate i tajkune, imate političare koji kažu pa šta će to nama, nama je lepo, mi ovde na ovih malom parčiću ove pite možemo mnogo da zaradimo. Nekima to jeste lepo, ali mislim da većini građana nije. Druga stvar, oni nam kažu pa nećemo mi sa Unijom, ona nama ništa dobro nije učinila, ma oni su najgori, oni nama žele zlo. A mi kažemo, pa pogledajte ko nam je 2000-te pružio ruku, pogledajte koje su to zemlje koje su najviše investirali u Srbiju. A ako pogledate spisak ovih zemalja, vidjet ćete da ovdje imamo samo dve zemlje koje nisu iz Evropske unije. Naravno, jedna bi mogla da bude odmah kad bi htjela, to je Norveška, a Hrvatska će biti, nažalost, mnogo pre nas. Ne, nažalost, što je nama žao što oni ulaze u Evropsku uniju, nego što mi mnogo kasnimo za možda nama najbližom i najsličnijom zemljom. Zato kažemo, ajde da budemo uz one koji su investirali u Srbiju i koji su pokazali da veruju u naše društvo, a ne sa onima koji nam nude maglu i nude nam to da guramo prste u oči celome svetu. Treća stvar, zašto je to naša kuća? Pa pogledajte s kime trgujemo. Pogledajte da je naš najveći trgovinski partner Evropska unija, a drugi najveći partneri su nam iz bivše Jugoslavije, koji će također zajedno sa nama ući u tu uniju. Pogledajte koliko je to. Skoro 85% naše trgovine je tu. Ne trgujemo mi sa ostatkom sveta gde žele da nas vode. Ne trgujemo jednostavno sa pokretom nesvrstanih. Ne trgujemo sa Latinskom Amerikom. Ne trgujemo ni toliko sa Rusijom koliko se priča. Da ne uvozimo iz Rusije naftu i energente. Pa i Rusija bi nam bila potpuno minoran partner. Mi jesmo zato da trgujemo sa celim svetom i da Srbija bude otvorena za ceo svet. Ali moramo i da vidimo kako stvari stoje danas i da se ne igramo eksperimenata. Treba odustati od skrivenih mehanizama kojima se otežava poslovanje pri otpočinjanju i obavljanju biznisa. Mi stalno pričamo o tome da je poslovanje u Srbiji prilično transparentno sve do onog trenutka kada vi ne uđete u biznis. A tek onda vidite gde su prepreke na koje vam niko nije ukazao i koje vas ometaju u svakodnevnom poslovanju i vi umjesto da vodite biznis, vi po čitav dan nadmišljate kako da zaobiđete te prepreke. Nije država tu da od privrednika uzme novac, pa da ga kasnije preko ministarstava i agencija plasira onda gde ona smatra da za to ima potrebe. Uopšte ne ulazimo u to da li država ima dobre namere, čak i sa najboljim namerama. Zašto bi vam neko uzeo novac da vam ga kasnije da? Pa vi sami, ako ste uspeli da ga zaradite, najbolje znate šta sa tim novcem. Tražimo podršku građana za depolitizaciju svih javnih sistema, za profesionalizaciju javnih sistema, za modernizaciju naše ekonomije kroz prihvatanje jasnih pravila na kojima počivaju sve razvijene ekonomije sveta. Tražimo podršku građana za afirmisanje uspeha, rada i pameti i tražimo podršku građana za efikasnu borbu protiv korupcije koja pre svega svoje uporišta ima u državi i državnoj politici koja se ne može ostvarivati drugačijim sredstvima osim onih koje spadaju u domen korupcije.